2005. godine u Srbiji je rođeno oko 72.000 beba. 18 godina kasnije bebe su postale glasači, a jedan od njih biće i srednjoškolac David Ilić, koji će na dan izbora biti punoletan tek mesec dana. Obavezno izlazi, mislim da kao ono, svi treba da izađemo na izbore, to je neka naša dužnost. Sad, za koga će glasamo, to je manje bitno, međutim, treba da se izađe svakako. Da li realno misliš da tvoj glas nešto može da promeni i u tom smislu da li onda vredi glasati? Pa ako ja kažem kao jedan moj glas neće ništa promeni, onda će svako tako da kaže i kao čemu poenta, treba svi da izađemo, pa eto, ako svi izađemo, možemo da promenimo nešto. Sličnog raspoloženja su i nešto stariji studenti, a pojedini koji su iz unutrašnjosti kažu da će zbog fakultetskih obaveza privremeno promeniti biračko mesto. Mislim da je jako važno da mladi ljudi izađu na izbore i da zapravo pokažu i kažu šta oni misle da je ispravno i za koga oni misle da treba da bude na čelu države, to jest na vlasti. Mislim da ćemo tad jedino nešto postignemo ako svi izlazimo na izbore i ako glasamo za prave ljude. Pa hoću, ali ne mislim ništa pozitivno, iskreno, zato što ne znam koliko su iskreni svi ovi koji sada izlaze, sve stranke, tako da. U Srbiji živi oko 800.000 mladih od 18 do 30 godina, što je oko 15% biračkog tela. Istraživanje pokazuju da je na prošlim izborima glasala samo polovina, ali podaci iz aprila kažu da bi na glasanje izašlo 65%, u kom su veruju da je taj procenat umeđu vremenu porastao. Ja mislim da nas je Maj dosta negde osvestio u smislu toga koliko zaista moramo da brinemo o tome da nam najugroženije društvene grupe nisu zaštićene u ovom trenutku. Dakle, pitanje bezbednosti, pitanje sigurnosti u formalnom obrazovanju, ali i šire u javnim prostorima, je nešto što mislim da je sada posebno jedna od tema koje su važna mladim ljudima. Takođe, teme mentalnog zdravlja i zaista izuzetno teška ekonomska situacija u kojoj se mlada osoba nalazi. Da je glas mladih snaga na koju se računa, govori i tok izborne kampanje. Pažnja se privlači pečenjem palačinki i studentskim karticama, obećanjima o izgradnji novih studentskih domova i uz partiju uličnog basketa većim budžetskim izdvajanjima za omladinu, čija su obećanja ubedljivija, odlučit će mladi, jer je 17. decembra lopta u njihovim rukama. Dušan Ilić, Euronews.